pitaće Sveti Nektar, jel me poznaješ? A on će kaže, ma laži. Kaže, ne poznajem te, jesi li bio na Egini? Nisi bio, jesi bio kod mene u Kamarici? Nisi, ne poznajem te. Tako je. Aleluja. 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 Amen. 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 Ajde, ajde, Nade. Ajde nešto da mu otpojem, ajde, Nade. Ajde, Nade, ti znaš, ajde, Nade. Hristos voskrese ili nešto. Nade, ajde. Aha, sa Seferom Grigorom. Ma to je ta manja, velika mora ga ja dolažu. Natalija, da. Jel može tebe poem? Ajde, izvoli to. Oh, gospode, samo da mi daj snagu. Če ti da, če ti da, ajde, ajde, kreni. Tišina, malko tišina. Y nos alizó.